Gemurile, prieten. Ia crăpustele, mă, lasă-ți așa. Ia zi parfum! Ia de la lampi, tu! De fuck, ei! De-i la... Liquid! Pakvaj mi jasan! Ajde, daj, pokaj vidi! Ljubit će dvignu, stari moj. Ne znaš kako je dalje padoveš. Daj, napravi! Budil! Uffa. Oh, ne smemo načni. Debili, ostrici, fuck! Zgla se je spustio. Zgla se je spustio, nisam mogao već držati, kada sam počačio. Oh, sve gut. Jer kurac je gut, veš koliko je fuknuto. Ne, sve nije dugno. Veš koliko je to? Moje ima u šoku.